Zidar izbrdica. Mnogo je razliku od pržene ribe. Zatrašno. Vetar probija iz sve snage. Dakle, to se desilo pre 1 sat vremena. Majka i mladunče uhvatili su foku, doveli ovde i pojeli. Pratimo ga već više od 2 sata. Gledamo se oči u oči. To je veliki mužjak. Može da naraste i do 1 tone, ali najčešće su oko 600 kilograma. Ne mogu da ga čujem kako diše. I ovo je maksimum što nam je dozvolio da mu priđemo. On je univerzalni lovac. On je predator koji tačno zna kada, zašto i kako napada. A napada da bi preživeo. I njegove žrtve se bore za život. I služe se instinktima i čulima i odlično poznaju svoga protivnika, odnosno svoga napadača. Treća uloga u ovom filmu namenjena je čoveku. Na sreću, u ovom slučaju, on je samo posmatrač. Ovo je priča o prirodnim zakonima, o životu i smrti. Ovo je priča o prirodi. Suri Orao je lovac, svestrani lovac. On napada svoje žrtve u vazduhu, na zemlji, na vodi. Suri Orao može biti težak do 5 kilograma.
To mu nimalo ne smeta da zadrži i savlada plen težine do 25 kg. Odnos u težini 1:5. Ovo je suri orao, tako ga mi zovemo. Njegova sitnija pera na vratu, u korenu pera, imaju svetlucavo žutu boju. Na suncu ona sijaju bojom zlata. Otuda ga u svetu zovu zlatni orao. Naseljava veći deo Evrope, izuzev Engleske. Ima ga u Aziji do Dalekog istoka. Ima ga i u Severnoj Americi. Živi usamljeno. Ne voli blizinu naselja, izbegava čoveka. Njegov teren najčešće je stepska visoravan, planinske zaravni, rubovi gustih četinarskih šuma. On je univerzalni lovac i hrani se onim što ima na svom terenu. Sisari i gmizavci, to mu je prvo na jelovniku. Ređe napada ptice, a redovno doleće na lešinu. Napada i veće sisare, ali samo kada proceni da može da ih savlada. Priče o tome da u Kazahstanu love sa njim i vukove je istinita. Ali vukovi iz srednjoazijskih planina nisu toliko krupni kao vukovi Evrope, Sibira, Kanade. Orao mnogo češće napada lisicu i njene mlade. Suri orao i lisica, to su zakleti neprijatelji. Zec mu je možda i najslađi zalogaj, ali protiv njegove brzine šanse su mu 50-50. Od domaćih životinja prvo će potražiti kokošku, mačku, pa i psa. Suri orao u prirodi ostavlja potomstvo jednom godišnje. Ženka u divljini nosi 1 do 2 jajeta. Orlovi, koji su danas u posedu ljudi, su takozvani imprinti. Jednom davno uzeti su iz prirode, registrovani i tako u kontrolisanim uslovima ostavljali i ostavljaju potomstvo. Evidencija o njihovom broju strogo je kontrolisana. Takvi orlovi su u vlasništvu sokolara. Sokolari žive životom prošlosti. Žive sa pticom koja ih prihvata kao svog roditelja i, što je još važnije, kao partnera sa kojim dolazi do plena, do hrane. Čovek i ptica love zajedno. Miroslav Micenko živi u gradiću Snina u Slovačkoj. Po zanimanju je šumar, on je čovek prirode, on živi sa 2 duha. Duhom ljudskog bića i duhom životinje sa kojom 22 godine nerazdvojno živi. Ženka imenom Ira ima 22 godine. Orlovi koji žive u ljudskoj blizini i pod njihovom negom dožive i preko 100 godina starosti. Dôležité je, aby mal v prvom rade človek dostatok času každý deň, lebo sú to živé tvory a proste bez dostatku starostlivosti to nejde. Potom je treba mať potrebný priestor, postaviť tam voliéry. No a samozrejme treba mať k tomu aj vzťah a určité základné vedomosti o týchto vtákoch. Objekat u kome se drže orlovi mora imati što manje žice i neprirodnih materijala. Orao to doživljava kao svoj prostor. On to brani isto kao i zalogaj koji dobije ili osvoji.
Miroslav je imao problem sa mladim orlom. On ga je kandžom zakačio po licu. Nije bilo opasno, ali Miroslav je to ponovo obnovio lekciju. To sú zvláštne situácie, kedy ten orol buď ešte nevie dobre spolupracovať s tým sokoliarom, alebo proste bojí sa o korisť. Mladý orol sa bojí o korisť, myslí si, že mu ten človek to chce zobrať a preto sa tomu prirodzene bráni. Ale ja som to nikdy nemal tomu orlovi za zle. To sa dá krásne časom. Niektorí sa ho boja, hlavne keď sa pozrú na tie jeho obrovské pazúry, silné zbrane, zobák. Každý má takú určitú obavu, drží si odstup, ale väčšinou tí ľudia, ktorí ho spoznajú bližšie, potom zistia, že není treba pred ním nijaký mať strach. Čovek je izgradio poseban odnos prema pticama grabljivicama. One su često simbol na grbu, na zastavi i drugim nacionalnim obeležima jedne zemlje. To je už tá symbolika v tom, to je ten obdiv toho človeka k tomu vtákovi, pretože je rýchly, dokáže lietať vo veľkých výškach, je odvážny, silný. Preto si ho človek často dával aj do symbolov, do erbov. A s tým sa môžeme stretnúť konkrétne s orlom skalným na veľa znakoch takmer všetkých európskych štátov. Kada bi ja hteo da uđem u volijeru sada, kod onog orla ili kod ovog, šta bi bilo? Nič. Tu u toho mladého nič, ten je na to zvyknutý a stará orlica by mohla napadnúť toho človeka, pretože volieru považuje za svoje najbližšie teritorium a ochraňuje tam hniezdisko svoje. A je vysoko pravdepodobné, že by ťa napadla. Napala? Áno. Ona čuva svoj prostor? Áno. To je to. A kada ti držiš orla na ruci Áno. i kapu on ima, posle meni daš orla, skinemo kapu, šta bude? Bude reakcia, momentálne ešte nemusím ani kapu dať dole a on už bude vedieť podľa toho, jak budeš držať ruku, že nie je pri mne, ale je pri tebe. Už podľa tých pohybov proste ten orol vie, že nie je tam, kde je stále. Možemo mi da probamo to tamo, kod onog starog? Probujme. Hajde. No, môžeš, Jovan? Počkaj. Toto tu drž. Kako ona jako drži to. Dobre? Ona jako drži. Steže. Tiska? Stiska jako. No. Sad. Ej. Dobro je za sve. Dobre. Drž. Ira, bravo. No, moja. Odlično. Teraz vidíte, teraz pozeráš. Drž. Bravo, Ira. No moja si. Ira. No moja si. Preživeo. No a teraz... Sada možemo da idemo u lov. Ajmo u lov. Ti uzmi. Saď pekne. Položili smo isti, možemo da idemo u lov. No moja si. Slovačka je zemlja šuma, planina i golih zaravni. I Slovaci su veliki pobornici očuvanja prirode i divljih predela.
Slovačka je poznata i po jakoj lovačkoj tradiciji. U ovoj zemlji se i danas odlazi u prirodu, najčešće sa fotoaparatom. Korak dalje u kontaktu sa prirodom, istovremeno korak bliže tradiciji, je sokolarstvo. Ljubomir Engler je jedan od 250 registrovanih sokolara u Slovačkoj. Njegova porodica i on žive sa pticama grabljivicama. Kada izlaze u prirodu, svako na ruci ima svog jastreba. To je Harisov jastreb, kažu i najzahvalnija grabljivica za druženje i lov. Harisov jastreb ima karakteristične crvene boje. On naseljava pustinske delove jugozapada Amerike. Uglavnom lovi plen na zemlji. Harisov jastreb savršeno lovi u grupi, obično ženka u pratnji više mužjaka. Dok jedan iz grupe simulira napad, drugi čekaju u zasedi. Na kraju svi dele plen. Slično se dešava i kada love uz prisustvo čoveka. Harisov jastreb lako sklapa prijateljstvo sa čovekom i uvek će se, posle neuspelog napada, vratiti na ruku svoga gospodara. Tu nema problema. Sve ove ptice su registrovane. Imaju svoj broj, zavedene su po propisu uz poštovanje pravila CITES konvencije. Držanje ptica na ovaj način je savršeno legalan način da se one odgoje, da se čuvaju, pa i da se stave u promet. Dve 2000 godina pre nove ere poznato je da su ljudi držali sokolove, orlove i jastrebove. Tada su ih držali radi čistog uživanja u njihovom društvu, a ne zbog lova. Prvi put se pominje lov sa ovim pticama početkom nove ere. Poznato je da su tu veštinu razvili narodi Srednjeg istoka. Ptice grabljivice najbolje se snalaze u prostranstvu i visini. Takvi i jesu uslovi planinsko-stepska područja Srednjeg istoka. To su mesta sa dovoljno golih zaravni, sa dovoljno sunca leti i dovoljno hladnoće zimi. Germanska plemena donose sokolarsku veštinu u Evropu. U prvom milenijumu evropski narodi prihvataju ptice grabljivice, počinju da love i, što je zanimljivo, počinju da ih štite u prirodi. Nemački car Friedrich Barbarossa je lično usavršavao tehniku lova sa sokolom, dok je kasnije njegov unuk Friedrich II učinio ogroman korak napred. On je o tome i knjigu napisao. I on se danas smatra ocem ornitologije. Zahvaljujući vlasteli srednjeg veka, sokolarstvo postaje obeležje višeg statusa i viteškog reda. Ptice grabljivice baš takvo mesto u prirodi i imaju.
Gde je sokolarstvo danas? Kao i druge divlje životinje i ptice, grabljivice je moguće pripitomiti, čuvati i odgajati. Dozvolu o tome daju Ministarstva za zaštitu prirode, a pozivaju se na međunarodnu CITES konvenciju koje su potpisale sve zemlje sveta. CITES reguliše pod kojim uslovima čovek može držati divlje životinje u posedu. U većini zemalja u jednom trenutku je dozvoljeno uzeti ptice iz prirode i otpočeti odgoj u veštačkim uslovima. Sve ptice koje su u vlasništvu sokolara imaju takozvano imprint poreklo, odnosno rođene su u zatočeništvu. Odgajivači prate pticu od izlaska iz jajeta, preko njene polne zrelosti do poodmaklih godina, što je svakako dragoceno iskustvo u saznanju i održanju ugroženih vrsta. Sokolari se mogu pohvaliti da su u tim saznanjima otišli najdalje. Ostaje pitanje da li ptice treba koristiti u lovu. Odgovor je da. Ako je lov u većini zemalja dozvoljen i moguć pod jasnim pravilima, zašto bi trebalo braniti sokolarenje? Ptice grabljevice ostavljaju mnogo veće šanse žrtvi nego lovačka puška. A kako to izgleda u lovu? Sokolar dovede svog sokola, jastreba ili orla u situaciju da vidi plen. Ostalo je već pitanje života i smrti, a to je već opet pitanje balansa u prirodi. Život na zemlji počinje da se menja, klima se već promenila. Na to će odreagovati životinje. Promenit će svoje mesto življenja i čovek se povlači sa sela i odlazi u gradove. Do 2007. pola stanovništva će živeti po gradovima. Priroda će se konačno osloboditi čoveka. Ali on i dalje mora imati kontrolu. Nagomilavanje pojedinih vrsta i njihova česta migracija mogu preneti bolesti. Takve rizične vrste, kao ptice selice, mogu ugroziti život ostalih vrsta na planeti. Čovek je jedino biće koje posljedice može sagledati unapred. Samim tim, on je i dalje vrhovni sudija. Ptice grabljevice drže čvrsto mesto u lancu ishrane u prirodi. One su važne jer regulišu brojnost ptica i glodara, a to su riskantne vrste, prenosioci bolesti. Broj sokolara u svetu se mnogo ne povećava. Oni svoja udruženja ljubomorno čuvaju. Oni ne žele da neko ponese pticu na ruci, a da to ne zaslužuje. Da bi neko postao član, mora godinama držati i negovati pticu u svom posedu. Na kraju polaže se ispit i provodi mnogo vremena u lovu kao pomagač. I jednog dana na skupu i on zauzima svoje mesto kao sokolar. Takav jedan skup viđen je u Slovačkoj u mestu Spiške Podhradije, kraj starog, prastarog utvrđenja iz 11. veka, Spiškog hrada. I nadomak srednjovekovnog gradića Levoča, gde se sprema nacionalno jelo od ovčijeg sira i gde se može čuti drevni instrument, fujara. Lovci su imali svoj skup, izašli su u lov. Bio je to lov sa najvećim predatorom, surim orlom. I bilo je dirljivih scena. Bilo je emocija i bilo je iskonske borbe za život. Borbe koja se održava svakog sekunda negde u divljini, van očiju urbanog čoveka. Bio je to susret sa tradicijom, istorijom i prirodom, koja poznaje samo jedno pravilo. Jedan je lovac, drugi je žrtva. I niko nije pošteđen. I svi imaju pravo na život.